Ti sada više nisi poslanik. Šta trenutno, kako izgleda tvoje zvanje? Pošto si dao ostavku na mesto, je li tako, poslanika? Tako je, podnosi ostavku. Vidi, ja sam čovjek staroko. Ja sam trenutno go-go igračica. Bez zaposlenja sam ohrani otac sa invaliditetom. Tako, to je komplet. Još da sam Rom i gej, bio bi idealni... idealni čovjek za Evropsku uniju. Sve ugrožene grupe Evropske unije sam pokupio time. Tako, sve u jedno. To je sve to, to je to. Meni to i ne treba, ja to ne volim. Ali ponekad se ukaže potreba. E, zato sam odlučio da završim striptiz školu, kao recimo Ivica Dačić. A kad ja to kažem, onda sam ja psihopata i ja sam onda neprijatelj sistema. Pa nek mi neko onda objasni. U kakvoj onda to zemlji živimo? To svugde ozbiljna stvar. Jeste. E, a ovde se svelo na sprdnju o kojoj govorim, što je sramota. Sramota i svinjarija. Ima li ovde istine? Jesi ti u Srbiju došao istinu na traži? Jasno. Pa pita sam. Jasno, okej, ali dobra smo ovo izvukli.